Večera se na Spensu održava humanitarni koncert za decu Svratišta. Razgovaramo sa supervizorom projekta Svratište, Anitom Jakšić. Anita, predstavite nam ideju i program večerašnjeg koncerta. Dobroveče. Dakle, ovo je humanitarni koncert koji se održava za decu Novosadskog Svratišta i ovom prilikom želim da se zahvalim organizatorima, dakle, na ovoj ideji i što su podržali Svratište za decu ulice. Dakle, posebno želim da se zahvalim Slobodanki Brankov i Nebojši Stajčiću. Sredstva prikupljena prodajom karata ćemo iskoristiti u svrhu obezbeđivanja radnog prostora za individualni rad sa decom. Dakle, za pregrađivanje jednog dela drop-in centra gde bismo dobili jednu prostoriju gde možemo da radimo razne edukacije na razne teme sa decom, da imamo neke, znači, medicinske preglede, razgovore sa decom o njihovim socijalnim pravnim pitanjima i isto tako psihološke intervencije. Te aktivnosti se svakako svakodnevno primenjuju u Svratištu, dakle u našem drop-inu, iako u prilično nepraktičnom prostoru s obzirom na veliki broj dece koji nas svakodnevno posećuje. Isto tako bih želela da se zahvalim i posetiocima koncerta na njihovim poklonima i pažnji ukazanoj deci i mladima koji žive i rade na ulici. U emisiji Neo City razgovaramo sa članovima predgrupa benda Vrišti pijaca. Marko, predstavi nam rad benda. Neo City, takav sam ja. Pa ništa, na prvom mestu bi pozdravio sve gledalce, naravno, kao što uvek bi trebalo da se uradi. Predstavio bi samo Lazu, jedan ovako švenk na Lazu, našeg novog bubnjara. Laza, naš novi bubnjar. Postali smo kvartet. Naravno, zbog finansija, jer se deli na četiri. Doduše, kad pogledam, probe su skuplje, jer se opet deli na četiri i sve skuplje, ali eto, mi smo nekako rešili lakše sa ljudima. Šalim se, uglavnom sad smo postali kvartet i eto, sviramo večeras ovde. Mnogo nam je drago što ste nas ljudi pozvali i što svakako je čast svirati na humanitarnom koncertu ovog tipa. Hvala ljudima što su nas pozvali i, mislim, i unapred se izvinjavam organizatora koji izlomimo binu, pošto smo prijavili jednu ptaha, onako cirku strašno. Evo vidite kostime, mislim, to strašno izgleda. Jovane, Vedrane, koju muziku svirate? Sviru. Shank rock. Shank rock, to je neka pijačarska muzika, onako. A sa naglašenim š. Shank rock. Shank rock, i zbog toga se zovete Vrišti pijaca. Pa to je jako logično. Pa nije, ali zbog lica naših se zovemo. Ne, u stvari zbog toga sviramo shank rock. Viš kako smo iskrivljeni. Marko, gde nabavljate kostime? Pa to šije moja tetka, Lazina svastika, i baba je sad počela, kupila novu singericu analognu, mada digitalno, da, i naravno Vedranov kum, Nikola. On mi šijemo zajedno kostime i eto vi što je tako super ispalo danas. Vidjet ćete, nadam se ćete nas snimiti kasnije na ovaj samoj svirci. Ovo je samo deo kostima koje možete vidjeti, odlični su. A koja su očekivanja benda u vezi sa koncertom godine? Pa nadamo se da ćemo proći dalje na ovom humanitarnom, pa ćemo nešto da iskombinujemo, da se učemo i na taj koncert godine. Dobro, kako teče glasanje? Glasanje teče dobro. Ne znam što da kažem. Pre svega pošteno, moram da kažem. Pošteno, okej. Koji su dalji planovi grupe Vrišti pijaca? Vrišti pijaca ima spontane planove, ali trenutno što mogu da najavim jeste, to jest prošli smo hit 202 Demo Masters u polufinale, eto planovi da se pripremimo za to, da idemo dalje u takmičenje,
dosta svirke zakazano, počeli smo da snimamo već polako materijal, ne. I tako, svirat ćemo što više možemo i bavit ćemo se ovako zanimljivim, zanimljivim pozivom i gledat ćemo, nastojat ćemo na tome da ovo postane životni poziv, jako je dobro. Jako zanimljivo i sve to putovanja i tako. Ja bih naravno još jednom pozdravio sve gledalce i vidimo se na svirci.